Jeste, sve bolesno i svo zlo. A što se tiče vojnog roka, da. I što se tiče ovog vojnog roka, da. Nek bude i dva meseca, to će ovim mladim ljudima značiti. Čak i država, koliko sam slušao Vučića, mislim da imaju predlog da im to čak i plate kao platu, da budu na prosečnu platu da imaju za to što, recimo, mi tada kao pripadnici vojske Jugoslavije nismo imali. Mi smo imali neku smešnu vojničku platu, ono za kantinu, da imaš da popiješ pivo i kupiš čokoladu. Što opet ne može se reći da ova država nešto ne radi. I ne može se reći da ova država sada je sve loše uradila. Ono na čemu sam stvarno ponosan na ovu državu jeste, možda će to nekom delovati smešno, ali pogledajte koliko su nam bili zavidni samo na proslavi Nove godine, onaj spektakularan vatromet i ono sve, pa pogledajte sad Sretenje, pa pogledajte koliko se ulaže u taj marketing države Srbije i koliko to u ovom regionu, svi potcenjuju Srbiju, da smo ovakvi, onakvi, da, ne znam, imamo mala primanja, imamo ovo, imamo ono, da su ovi bolji od nas, ovo, ali stvarno, s jedne strane, te, ajde kažete, patriotske strane, da, zabili smo im prst u oko. I oni imaju ozbiljan problem. I sve kod nas nešto ne valje. Izvinite, ja sam prošlog leta prošao i Albaniju, i Crnu Goru, i Makedoniju. Naši putevi, i da, bio sam i u Rumuniji, naši putevi su najbolji putevi, ali i najskuplji. Ja nisam osetio put od Beograda do Preševa, ali od Preševa do Ohrida i od Ohrida do Preševa, kad sam stigao, ja sam morao, recimo kad sam došao u Beograd da radim i kočnice i trap i sve na prethodnom vozilu. Kroz Albaniju, da ne pričam kakvi su putevi, i nije čudo, tu su mi emocije proradile kad sam gledao one planinčuge i sećajući se te Golgote, jer od mog pokojnog dede, dva brata su završila u plavoj grobnici, pre nisu ni stigli na krv, prošli su albansku Golgotu, moja porodica ima tu spomenicu, i onda gledam kuda je ta naša vojska prolazila, ja sam to prolazio kolima. Ne može da se kaže da se Srbija ne razvija. Da li je sve idealno? Nije. Da li treba ovde još raditi? Treba. Ali ono što je najbitnije danas je nacionalno jedinstvo. Ljudi, šta je bilo, bilo je. Negde moramo da povučemo liniju, moramo da sednemo, se dogovorimo. Loše izrečene reči, jedni prema drugima, moramo da povučemo samo zbog jednog razloga, a to je našeg opstanka. I ne samo nas, nego onih iza nas, a to su naše deca. Da, za naše potomstvo. Evo, kada pričamo o vojsci, 99. male jedna država, evo, koliko je dvocifren broj država, ja sad ne mogu setim. 21 ili 22 države su učestvovali u bombardovanju. U jedne male Srbije. I mi smo tu pokazali ne samo vojnu veštinu, nego su oni, mislim, ostali frapirani reakcijom naroda. Niko ne očekivao takvu reakciju naroda. U čemu se tada ogledala ta najveća zapravo moć naše vojske? Šta je ono gde smo to bili, ajde da kažem, najmoćniji? Jer oni su stvarno ostali šokirani time kako smo se mi branili, i čini mi se, sad to sam davno negde čitala, možda i nije tačno, vi ćete bolje reći, da su nakon toga i druge države koje su bile napadnute od strane NATO-a koristile neke naše, neka naša umeća. Iran, ja mislim da je u pitanju. Jeste. Rečenica generala Delić, nazad nema, iza je Srbije, bila dovoljna da vojska odradi svoj posao. A što se tiče naroda i vojske, malo sam se naježio, to je za mojih, evo, 43 godine, prvi i posljednji put, 78 dana, da smo se ujedinili i da smo na četiri ocila okrenuli jedno prema drugom i da im se desilo, ne daj Bože, da se Srbi slože. Očito, nažalost, da neka velika tragedija, kao što je to bilo nesretno NATO bombardovanje, jedino to može da nas okrene jedni prema drugime. I da više prestanemo s podelama, ja sam za ovog, ja sam za onog, glasaj bre za koga hoćeš, kad je u pitanju Srbije, kad je u pitanju interes ove države. Ja nemam rezervni pasoš, ja nemam rezervni narod. Ja nisam ovaj ili onaj, ja nisam Zdravko Ponoš, imam hrvatski pasoš, pa imam rezervnu državu i rezervni narod. Ja nemam poreklo u Rumuniji, pa da imam rezervnu državu i rezervni narod. Meni nije dalja rođaka ova Koveši Laura, pa da mogu da računam na podršku Briselu. Ja sam Šumadinac i po ocu i po majici. Ja ovaj narod ne mogu da mrzim, a što ovaj narod misli o meni i kako me nazivali i tako dalje.
A što se tiče te vojne doktrine, pa Srbi su uvek kroz istoriju pokazali, kad je najteže, da imaju izuzetnu strategiju i izuzetne vojskovođe. Tužno je samo što nakon svega toga mi smo naše vojskovođe predali, oni su branili svoje, oni nisu počinili nijedan, mi smo napadnuti, nismo mi ulazili u Albaniju, nego su oni ulazili u SRJ, odnosno Srbiju, pošto Crna Gora jeste bila u Saveznoj Republici Jugoslaviji, ali tokom celog bombardovanja na teritoriju Crne Gore jedna ili dve bombe palo, bombardovani su Golubinci, bombardovan je repetitor na Žabljaku, ili bio vojni repetitor, sve ostalo je bombardovana Srbija. I u tim momentima je pokazano i dokazano ko je vera, ko je nevera, nažalost, posle toga medijskom propagandom stranih službi, kroz otpor, kroz ove, kroz one, mi smo od junaka napravili kriminalce. Danas naši vojni veterani i branioci ove države došli su u situaciju da je sramota da kažu ko su i šta su, da moraju da razmišljaju, da kažu da ja sam branio ovu državu, da ne bude sutra osuđen za neki namješteni ratni zločin, da se ljudi povlače, da ljudi polako na ordenje koji su odlikovani, to je sramota što te odlikova Slobodan Milošević. Slobodan Milošević je u to vreme bio predsednik Savezne Republike Jugoslavije. Da je danas isto ove ljude koje je odlikovao Vučić za Sretenje ove godine, treba bude sramota zato što ih je Vučić odlikovao. Vidite, ljudi su dobili odlikovanje za nešto što su uradili korisno za ovu državu. A ko je predsednik? Pa predsednik je promenljiv. Ali jednostavno, kod nas sve mora da se devastira, da se jednostavno uništi, pljune i čak i ono najbolje, jer jednostavno to nekom ne ide u interesu. E, zato sam ja, kada sam video u kom ovo svetu ide i u kom sve ovo pravcu ide, definitivno povuku ruku koju rekao, nećeš više majci. Sa ovakvima ne. I ja ne gledam Srbiju kroz Vučića, niti gledam Vučića kroz Srbiju. Meni je interes naroda i države na prvom mestu. A samim tim, ako je većini naroda legitimno izabran je predsednik dobar, onda se mora poštovati. Jer očito da boljeg nemamo. E sad, i oko legitimiteta izbora i sve ovo. Izbori nigde, nikad, nigde na svetu nisu bili pošteni, pa nisu ni američki. Opet moramo se vratiti, setite se, Trump i Biden, upad na Capitol Hill i tako dalje, kao što su ovi pokušali u Skupštinu grada da uđu. Da su izbori pošteni, ne bi se ni organizovali. To da znamo. Ovde izbori nikad nisu bili pošteni. Od Titovog vremena, kako su komunisti došli na vlast, pa i za vreme kraljevine, pa se setite one afere zašto je kralj uveo diktaturu, raspustio skupštinu, bio izbori su uvek bili manipulatorski. Vidite tamo da glasate. Izbori da su pošteni bili bi javni, a ne tajni. Što, je li vas sramota da ja ne znam za koga ste vi glasali? Što, to je vaše legitimno pravo, tako? Pa ti ako veruješ u toga za koga si zaokružila papirić, pa kaže javno, ja sam glasao za toga. Znači, izbori nigde nisu pošteni. Ali Srbija je poglodno tlo, zato nas i drže u tom kazamatu tog reality showa, što ja kažem, veliki brat nas nadgleda sa svih strana i stalno vrše eksperimente na nama. Pa da probaju zakon ovde ovakav, pa izboljnu volju, pa ajmo da doradimo ovaj, da doradimo ovo. Pa prvo to primenite kod sebe. Pa koliko se Francuza bunilo posle izbora za Makrona? Pa šta se dešava sa Šolcom? Evo, Šolc ima sad isto izbore. Šta će biti s njim? Pa u Italiji padaju vlade, neregularni izbori na ovom biračkom mestu, pa svađa. Pa evo Grčka. Dobro, Grke sad neće ne da komentarišem, stvarno su me iznenadili, ali dobro. Ovaj pederluk je kod njih još i starog Grčke, tako da su sad legalizovali da mogu istopolni brakovi još da usvajaju decu. Znači, sve manje će Grka biti, što će dati prostora da mi povratimo Dušanovo carstvo, pošto mi još nismo na tom nivou, ima nas, hvala Bogu, malo više i nadam se da će nas ostati normalno. Ali Grota naša pravoslavna braća slanu. Pa Grota je naša pravoslavna braća ginu u Ukrajini. To da ne pričam, to je posebna tema. Ali to su radili 99, odnosno i 90-ih, izvinjam se. To su isti scenario, zavadili su jedan narod jedni protiv drugih i šta su uradili. Mi smo jedan narod, tri vere, pravoslavne, katoličke i muslimanske, to ja stalno kažem. Jer smo vekovima krvno povezani. Ali ako gledamo ovo isto sa Grčkom, Grka tek sad neće biti. Vi ste vrlo često gostovali kod raznih kolega na upravo ove teme i jednom prilikom gledala sam doduše ranije tu emisiju kada ste opisivali Zvezdana i njegov pogled.
Da. I na mene je to stvarno ostavilo jedan utisak, jer činjenica je da taj čovek stvarno izaziva onako jednu jezu. Ne znam da li je više strah ili bilo što drugo, ali stvarno izaziva jezu. Ono što sam htela jeste zapravo da popričamo o tim ljudima koji su, evo i danas se pominje Legija da će da reši problem, i vrlo se često zapravo to neko podzemlje poredi u tom periodu podzemlje. I danas. Pa mislim, ajde da kažemo, to su ljudi službe. Čekaj, vi meni sad hoćete da kažete da to nije podzemlje i da oni apsolutno nisu imali nikakve tema. Oni nisu bili osnovni postulat zapravo. Ja pričam o pripadnicima službe državne bezbednosti Republike Srbije koji su imali kontakte sa određenim kriminogenim strukturama, kao i danas što pripadnici službe imaju, radi dobijanja informacija. Imate saradničku, imate doušničku vezu, imate vezu informatora. Naravno, nekad su korišćeni kriminalci da se odradi neki posao za državu. O čemu tome priča Boža Spasić? To nije ništa novo, to su svakoj državi. Naravno, svaka država. Pa kako mislite, služba? Pa služba je normalno da će od država radi svojih interesa. Kontakte. Kako bi se rešilo nešto da služba nema kontakte unutar, ili imate doušnika, ili imate... A šta onda ti ljudi dobijaju za uzvrat od države što su za državu odradili posao? Šta dobijaju? Ja nisam imao takih slučajeva. Ne mislim ko lično kod vas. Ja lično znam, ali sigurno imate neku privilegiju da vam se smanji... Dobijaju moć. Moć dobijaju. Pazite, sa ove strane gledišta vi to gledate kao moć. Njihova moć i, ajde da kažemo, ta moć koju vi kažete, uslovno rečeno, kratko traje. Pa to smo i videli. Šta oni dobiju moć, odrade posao, malo puste krila i upravo, pošto ne vode računa, budu poslati tamo gde su i poslati. Znači ovako, ajmo da više prestanemo sa kriminalizacijom resora službe državne bezbednosti. To je broj jedan. I uzmimo u obzir koja su to vremena bila. I šta se sve u Jugoslaviji desilo, da je služba na razne načine morala određene kriminalne strukture, paravojne jedinice i tako dalje drži pod kontrolom na neki način. Da su tu neki mnogo veći kolač uzimali, da je morala druga ekipa da ih smiruje, imati jednu čuvenu izjavu, mala bara puno krokodila. To su specifične situacije. Kako vi mislite da se radi obavešteni rad? Ako nemate insajdera, ako nemate saradnika, ako nemate informatora. Znate, naši ljudi kad odu u Austriju, pošto sam živio i u Salzburgu i u Beču, oni s ponosom diče kako sarađuju sa njihovom službom, da bi produžili boravak tamo u sebi, jer tamo svaka informacija se plaća, ona najminimalnija 50 evra do ona veća od 500 do 5000 evra. Ali sramote raditi za srpsku službu, a lepo je raditi preko da bi ostao u Beču za stranu službu. A ovde svako ko radi za srpsku službu je kriminalac, jel? Hajde prestajmo više s tom degradacijom. A ko je to rekao? Sam to ja sad rekla. Ne, vi samo idete u tom pravcu. Ne idem, ja samo hoću da bude jasno, ne, da ima tu divnik. Vi idete u tom smeru, poučeni, učeni, čitajući, slušajući razne priče kroz vaš posao od raznih tih stvari. E, ovo je udba, ovo je služba, degradacija, i samim tim se urušava sam ugled službe. Ne urušavaju sami pripadnici. A ne mislite da je sama služba sebi urušila? Služba je urušila sebe ćutajući na određene stvari i što ne reaguje blagovremeno kada se njoj iznose neistine. I o tome je prvi progovorio Goran Živaljević u svojoj knjizi Služba. Jedan i služba dva. Treba je pročitati. Tu je jedina zamerka koju ja imam prema srpskoj službi bezbednosti jeste zato što uvek ćuti. Zato što se blagovremeno ne oglasi i ne ukaže na neke stvari, nego ćuti. A to je ostalo ono vreme Staneta Dolanca. To treba promeniti. Služba adekvatno na ovakve odgovore treba da reaguje. Što se tiče vašeg pitanja vezano za Zvezdana, da, ja takav pogled nikad u životu pre i posle nisam vidio. Ja sam tada bio pripadnik elitne jedinice vojne policije kada smo došli u istražni zatvor u Bačvanskoj na ispomoć. Zadužio sam tada samice koje su se nalazile u prizemlju sa oznakom 0. To je, on je bio na 3-0-1, da, 3-0-1, 3 je blok, 0 prizemlje, 1, pošto svaka imaju dva hodnika, on je bio na prvom hodniku, sad broj sobe ne mogu da se setim, rečeno mi je da idem da otvorim. Znači, to je soba 2 kvadrata, uska, svetlo, evo ovako, vaš reflektor, koji bije kroz rešetke unutra,
vi otvarate vrata i u prvom momentu šta vidite, vi ne vidite figuru, vidite oči. Samo, mene je oblio tada hladan znoj. Ja sam se stvarno presekao. Ja sam u tom momentu, recimo 2003. godine, imao 22 godine. Obučen sam ja u vojnoj policiji za mnogo šta i mi smo i držali vojni zatvor i sve to. Ali uopšte nije bio to. To je baš bio ono jedan na jedan. Čovjek se samo pojavlja, znači prvo se pojavljaju oči, onda crte lica, lik i ruke na leđi. Ja otvorim, čovjek prolazi. Ja sam se tada preznojio.